Predškolci iz vrtića Kolibri svesni su značaja poštovanja saobraćajnih propisa i s obzirom na uzrast poseduju odlično znanje iz ove oblasti. Nešto su naučili od roditelja, nešto u vrtiću, a priliku da saznaju kako da budu bezbedni u saobraćaju imali su i kroz druženje sa volonterima Crvenog krsta i saobraćajnim policajcima. Čemu služi žuto svetlo na semaforu? Da se auto pripremi. Pešački prelaz, to je zebra, tu ljudi prelaze i semafor za pešake kad se upali crveno svetlo se stoji, a na zelenom se hoda. Pre nego što pređemo ulicu, šta treba da uradimo? Da pokrenemo levo i desno. Koje su boje svetla na semaforu? Crveno, žuto i zeleno. Šta radi saobraćajac? On pomaže deci kada trebaju da kreću automobili da ne bi ih udarili. Gde deca smeju bezbedno da se igraju? Po trotoaru i u parkiću, a na trotoaru nije baš bezbedno. To može samo pravilno da hodaš, ali ne smeš mnogo blizu ulice. Aktivnostima u okviru akcije Zaštitimo decu u saobraćaju, koju Kragujevački Crveni krst organizuje od 1983. godine, obuhvaćeni su predškolci i prvaci. Imamo situaciju da kada uđe policajac, uglavnom je wow, pa kao, pa ili kad uđe volontar Crvenog krsta, malo se zbune pa kažu hitna pomoć, pa i mi tu kroz igru objašnjavamo, malo ih policajac animira, ne znam, njegovom pojavom, njegovom uniformom volontar Crvenog krsta im objašnjava šta to mi radimo, da skupljamo tu članarinu Crvenog krsta i da jednostavno svakog dana mogu da dođu i svoje starije igračke da donesu Crveni krst i onda se oni osete jednostavno značajnim i da mogu nešto dobro da uradi sa svojih 6-7 godina. Crveni krst je i ove godine u saradnji sa partnerima obezbedio prigodne poklone za svu decu koja su učestvovala u ovoj akciji. Akciju je pratio i likovni konkurs na temu Saobraćaj i ja, na koji je prispelo više od 200 radova, a nagrađen je po jedan mališan, autor najboljeg rada iz svakog vrtića.